Marija Kulić prišla je Miljani Kulić kako bi je saopštila da se razočarala u Nenada Macanovića bebicu. Kakav je ovo folirant, rekla je Marija. Nenad, upitala je Miljana. Rekla sam mu da mi da flašu vina, a on kaže navodno su se svi razgrabili, pa nije ostalo više od jedne čaše. Prišla mi je Miljana Popović i rekla da je sakrio cijelu flašu ispod stola, rekla je Marija. To je uradio juče, rekla je Miljana.